Flasche Wachs. Masaž centar Vesni Joksimović organizovao je koktel i prezentaciju proizvoda poznate američke kuće Pevonija u hotelu Kragujevac. Ovoj prezentaciji prisustvovali su dame iz našeg grada koje vode računa o svom izgledu i kojima je stalo da se upoznaju sa novim tretmanima i preparatima za negu. Tim Masaž centra pokazao je da ide u korak sa svetskim novitetima i da prati dešavanja u ovoj oblasti. Mogu sam srećena što sam svi ovde i da sam hotel ili restoran, ovo bi značilo da sam dobila zvezdicu više. Znači, dan kada je Pevonija poželjela da uđe u moj salon, upravo to znači, jer Pevonija je američka kozmetika koja radi samo sa hotelima. Ako ste ulazili u Hyatt, Monu, Izvor, Kraljeve Čardake, Falkensteiner, onda odlično znate da u njihovim spa centrima je prisutna Pevonija. Od pre mesec dana, a evo zvanično za sve vas, u Kragujevcu, u našem salonu, mom i vašem, je Pevonija brand koji će od sad biti i kada su tretmani lica i tela u pitanju i naravno kućna nega koju ćemo moći da vam ponudimo. O tretmanima, oni koji su bili proteklih mesec dana u salonu, ne treba ništa da pričam, posle jednog tretmana se vide efekti i to je ono što je najvažnije u celoj ovoj priči. Kozmetika je na granici dermatološke kozmetike. Još veće zadovoljstvo je što ja u mom timu imam i doktora Ivana, naša nova saradnica je lekar, ona će raditi tretmane lica u salonu. Imamo još dve doktorke koje sarađuju sa nama, Adrijanu i Miru, koje rade ove druge tretmane, vampirske, hialurone i sve ostalo što nama svima ovako posle 40. treba. Danas ćete videti jedan divan tretman lica koji preporučujemo za specijalne prilike. To je Lumafirm, Ivana će ga sada raditi. Tretman je baš kad poželite da izgledate perfektno, preporučujemo ga za venčanja i u ostalom sve ono što je vama specifično. I jedan tretman lica koji će ovde zamirisati u našem prostoru, tropska oaza. Masaža lica se radi na početku i ova masažna krema je inače univerzalna krema koja sadrži i jedan deo enzima, zapravo radi taj peeling lica, tako da već nakon same masaže lica vidite efekte, to je lice ima taj sjaj i bljesne. Ivana sada radi peeling, to je takozvani klirozin koji je inače anti-age peeling i peeling za masnu kožu. Taj peeling je napravljen po posebnoj tehnologiji, takozvanoj freeze-dry tehnologiji, koja podrazumeva da su svi sastojci tako napravljeni da nema apsolutno ni trunke koncerpanasa i reaguju onda kada dođu u kontakt sa vodom. Inače, ovaj peeling je na bazi papaja i ananasa, to je enzime papaja i ananasa i vrganja. Radi se nekih 3 do 5 minuta i efekti su odmah vidljivi. Pretpostavljam da većina vas ide kod Vesne u salon, da ovaj peeling će vam Ivana raditi i čak možete da radite i lepe serije sa ovim
peelingom na nekih nedelju dana, Ivana će vam napraviti seriju i možete postignuti vrlo lepe efekte. Ono što je karakteristično za ovaj peeling jeste da on zapravo dubinski prodire u kožu i dubinski čisti kožu i što je dobro jeste da možete da ga radite u bilo koje godišnje doba. Znači nije vezano za leto kao što ne možete da radite hemijske peelinge, na primjer leti. Enzimske peelinge možete da radite nevezano koje godišnje doba, a da imate jako dobre rezultate. Sada Peoniju imamo i u Kragujevcu, na čemu možemo da zahvalimo salonu Vesne Joksimović i naravno vama koji ste ovu marku i ovu kozmetiku doneli u naš grad. Pa evo, prve svega da iskažem i zadovoljstvo Vesni. Činjenice, znači Peoni je svetski brend i konačno se pojavila i ovde na srpskom tržištu. Reč je o organskoj kozmetici koja je svoje mesto našla, znači, na tržištu Amerike. Preko 60% wellness centara i salona pokrivamo sa Peonijom. Takođe, pokriveno je tržište Rusije, tržište Japana, pa zašto ne onda i Srbije. U svom asortimanu imamo preko 150 tretmana, tretmana za negu tela, tretmana za negu lica i naravno svi vaši sugrađani će moći da isprobajte tretmane kod naše Vesne u salonu. To znači, devojke, pre svega njih smo videli večeras na prezentaciji, ali naravno postoje linija za muškarce. Da, postoji linija za muškarce, pa ja ovom prilikom preporučujem sportistima kojih znam da ima dosta u ovom gradu i fudbalerima i vaterpolistima i ragbistima da probaju nešto sasvim novo. Meni je veliko zadovoljstvo da sam danas mogla da ugostim i svoje poslovne nove partnere iz Beograda, ali i sve žene koje evo već 18 godina veruju u meni i da napravim ovde jedno lepo ovako žensko popodne, da im prezentiramo Peoniju, brend koji se nalazi isključivo po hotelima u Hajatu, Falkensteineru, Moni, Izvoru, Kraljevim Čardacima, Solarisu u Vrnjačkoj Banji. To je američki brend koji je 60% od potrošnje kozmetike u Americi, znači je isključivo Peonija i jako velika potrošnja na Bliskom istoku. Ta sofisticirana američka tehnologija mene upravo i naterala da eto, nekako stignem do Peonije i da ovo bude jedini brendirani salon. Postoji još jedan u Beogradu, Crno-beli svet i moj salon u Kragujevcu i to je ona ekskluziva na koju sam ja ponosna da sam hotel, malo pre sam rekla na otvaranju ove lepe manifestacije, da sam hotel ili restoran, ovo bi za mene u moj salon značilo zvezdicu više. Ja sam uvek radila sa dobrim kozmetikama, ali verujte mi na reč da su ovde tretmani zaista, zahvaljujući toj čudesnoj tehnologiji, izuzetno efikasni i izuzetno kvalitetni i mi od jednog tretmana vidimo efekte. Znači, ova kozmetika je na granici dermatološke kozmetike, kućna nega i profesionala imaju identičan sastav aktivnih komponenti, tako da je to ono što je prosto za mene bio znak da idem napred i da klijentkinjama koje me uvažavaju evo toliko godina pružim 5 stepenica više. Očigledno da i one veruju u vas, evo sam broj žena i devojaka koje su danas bila ovde na prezentacije, ovako za svako poštovanje. Ja sam svoje klijente pretvorila u svoje prijatelje, mislim da mi veruju, da me vole kao što ja volim njih i mislim da to više nema veze sa poslom, da se prosto pretvorila u jednu onako dobru, zaista dobru prijateljsku energiju i znaju da sve što uradim je dobro, zaista dobro, da to nije puko prodavanje tretmana,
nego razmena dobrih iskustava. Ukoliko efekte tretmana koji ste videli u emisiji ili brojnih drugih želite isprobati, Masaž centar Vesne Joksimović vas očekuje. Fashion.